Univerzitet Metropolitan je od samog starta implementirao najnovija rešenja u oblasti obrazovanja. Njihov e-learning sistem koriste podjednako klasični, ali i internet studenti. To im omogućava konstantnu komunikaciju sa profesorima i asistentima. Svaki student, profesor, svi zaposleni na Univerzitetu Metropolitan imaju svoje mail naloge. Znači, komunikacija u potpunosti teče preko maila, zatim foruma našeg univerziteta, putem Skype-a ukoliko su u pitanju studenti koji studiraju preko interneta i nisu u mogućnosti da dođu na univerzitet i naravno ona lična komunikacija. S obzirom da je kod nas student u centru pažnje, profesori su u obavezi i ja mislim da ta obaveza njima ne pada teško, da u svakom trenutku odgovore na zahtev studenta. Što znači da ako u toku dana njemu nešto nije bilo jasno na predavanjima, što je opet zaista slučajnost, može da kontaktira profesora putem Skype-a ili asistenta i da se putem Skype-a konsultuje u vezi određene teme koja ga interesuje. Vrlo je važno da profesori nisu samo ljudi koji su se obrazovali za poziv profesora, nego ljudi koji su bili u privredi, koji imaju iskustva u tim oblastima koji predaju studentima. Oni su i sa Niškog univerziteta, i sa Novosadskog univerziteta, ljudi koji su radili u inostranstvu. Znači, dolaze sa različitih strana i svako nosi neku svoju iskustvo koje je dragoceno i koje studentima mnogo znači. Univerzitet Metropolitan odavno sarađuje sa stranim fakultetima, a sada će ta saradnja biti dignuta na viši nivo. U praksi to će značiti razmenu studenata, praksu u inostranstvu ili čak završavanje celog semestra na nekom od prestižnih zapadnoevropskih univerziteta. Bilo nam je vrlo važno da ovih 5 godina izgradimo poziciju u Srbiji i u tom periodu nismo toliko razmišljali o saradnji sa univerzitetima spolja. Međutim, postavili smo neke osnove koje ćemo sad razraditi u nastupajućem periodu i tu će sigurno biti saradnje i sa univerzitetima iz Austrije, iz Slovenije i sa ostalima. Internet studente uglavnom čine ljudi koji su zaposleni i kojima je ovo jedini način da sebe dodatno obrazuju. Metropolitanov e-learning sistem im omogućava da uspešno pohađaju fakultet bez obzira na radno vreme ili lokaciju na kojoj se nalaze. Zato smo i poželeli da čujemo mišljenje samih studenata o kvalitetu nastave i sistemu učenja. Postoje dve grupe predmeta, ako mogu tako da kažem. Jedna je IT, znači vezano za računare, a druga je management. Na sistemu fakulteta preuzimamo predavanja. Sad zavisi od predmeta do predmeta šta nudi, da li ima video predavanje ili u PDF-u, Word dokumenta i tako dalje. Uglavnom su domaće zadaci i vežbe u toj formi, znači pošalju zadatke, mi odradimo kod sebe na računaru, kod kuće i zatim prosledimo preko maila njima. Komunikacija između profesora i internet studenta je svakodnevna, a odvija se putem maila, dok je konsultacije moguće obaviti preko Skype-a. Upravo zbog napredne primene informacionih tehnologija, klasično i internet studiranje se vrlo malo razlikuju. Ja sam već par godina u inostranstvu, tačnije živim u Italiji. Zato sam i odabrao studiranje preko interneta, zato što na taj način mogu da studiram i da radim isto vreme, bez obzira što nisam u Srbiji. Trenutno sam zadovoljan veoma i dosta sam i naučio za ove 2 godine koliko sam na fakultetu. I preporučio bih ga i drugim studentima, budućim studentima koji su potrebni odgovarajućim fakultetom. Univerzitet Metropolitan je pravi primer kako pravilna implementacija informacionih tehnologija omogućava internet studentima kvalitetno obrazovanje.